ali, ali da, se to kao platio. Ali ti si platio za 200. Jeste, 210, 20. E, a Milan obrnuto ide. On plati 200, ali kaže 500. Pa 500, mislim, 200, 500 je tržišna cena, on je platio 500. Pa zna ja to. Treba biti pošten, brate. Treba reći kako je. Ja sam uvijek. I to drugare laže. E da, na, las, nas laže koji smo tu. Naš se, naš da lažeš. Pa da, znači, ali al nisi 500 evra. 500 evra je 60.000. A dobro. Ajde sam. Ljudi, ja. A perke pa. Zajebate se. Kako neko? Ja mislim da je sad... Mene, popovina i 10 bacanje para. Ajde, obi. Kad je najfiniji Ryzen bolje, će 10 je, a on će sad izaći. Znači, bolje sačekati i kupiti Ryzen. Dobiješ više. Desno, Dracula. Gde? Desno. Ali imaš one zadrte, kao Milan. Nikad je najbolji na gdje. Govno da napravim, će kupim. Isto mene. Vojci, vojci ti znam. Vojci, dobro, dobro, dobro. Nije pobegao. Broj 2. Dođi, dođi. Pitan. Pitan, dva puta, Spark su mi se pištolje. Piu, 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 piu. Jebate, hitujem ga Sparksom i sa pištoljem, bre. Piu, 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 piu! I vrati ga, brate, moj. Me. Ajmo, aj kažem da ću. Ajmo, pičko mati. Svidno, svidno, pored forte, svidno. Pored svidbelo. Ovi puci u bateriji, znači, ovo rokanje, znači. Ajmo tamo. Hajde. Ali samo da ne ide, samo da ne ide ovaj stealth majstor prvi. Nadam će gubit. Neće, pred ima stajati. Ali ima stajati mi. Ima veterli. Gde ima, pa vidi se na početku meča da ima Romero. Pazi na ptice tu, drago. Dobro, dobro, gasim. E, šta bio? Rikošet, ti se čuo? Dobro, možda. Bolje ugasi, će Milan da ih ugasi. Čini mi se da su na mostu. Na mostu, jesu. Ne, ti trči tamo. Ne, moj prvi. Na ga lik, na brate, mostu. Lik ti u brate vodi, upućeš se lik. Dole je neko. Biće ga neko s druge strane, drago. Gledaj ga neko s druge strane. Bacio mu čok, bacio mu čok, ma ne, bacio mu čok. On je lud, brat. Sad on ide i juriš, gledaj. Pogibio 100%. Šta mislim, ne, ne neko ispod nas? Ne deri se bre čovjek. Šta je s tobom? Uzbuđen. Ne, baš urlan. Kad si već lutao taj lešta. Idemo, jel? Ko gleda da kako se zove vrati? A ne znam, pali sve što ja znam. E, do ja, beži datle, beži datle. Pali sve. Ispred mene, Dracula. Bučka. Isusa ti Hrista, jebem. Znaš da me nik promašio s double barrel? Point blank. Znaš to? Dobre, dobre, dobre. Promašio. To neki Milan bio. To je debil.
neki Milan. Nemoj da si uzao, nemoj da si uzao, double barrel promašio me dva metka, ej bre! S dva metka me promašio, idiote, jedan. Promašio me s dva metka, kapiraš bre. S dva metka je promašio point blank, idiote, ti uzimaš double barrel. Jesi normalan? S dva metka me promašio, magačno jedna luda.